Ulazak sedmoro planinara iz Kragujevca na vrh Ješevce, crni vrh, 902 metra. Vrh je u šumi, imamo pogled na toranj, imamo pogled i na žuću koji nas je pratio. Evo planinari polako pristižu. Miloš i Neša. I moja malinkost pod kapuljačom, to je skabanica. Blago je. Milka. Slađa. I Neš. Drugi Neš. Tu smo na kupu. Vreme. Tmurno, ali bože moj. Ajde, kroz šiblje.